Predsednik Saveza za školski sport Priština Račanica, Milko Čukarić, je naglasio da bavljanje sportom pomaže pri razvoju i formiranju deteta i apelovao da što više mladih počne da trenira. Pa bavljanje sporta i u tom segmentu razvoja fizičke kulture, u samom tom nekom odnosu sa polazišta deteta, jeste i osnova za neku dalju kretnu aktivnost, odnosno za sam sadržaj određene individue. Profesorica fizičke kulture i trenerica ženskog fudbalskog kluba Račanica Milena Krstić-Đekić podsjetila je na izazove sa kojima se taj klub susreo tokom najžešćih talasa pandemije. Ženski fudbalski klub Račanica postoji od 2012. godine, znači ove godine bi trebalo da slavimo jubilarnu nagradu 10 godina. Ono što mogu da kažem da interesovanje kod devojčica postoji, nije to sad da kažem na nekom zavidnom nivou. O mnogobrojnim uspesima karate kluba Senši govorio je profesor fizičkog vaspitanja i predsednik ove sportske organizacije Milan Rašić. Počeo sa radom 2009. 2010. godine i od tada radimo intenzivno, počeli smo u Lepini, Dobrotinu, pa smo proširili na Laplje selo, Gračanicu. Imamo uglavnom između 40-50 aktivnih vežbača, imamo konstantnu klubu. Ženski fudbalski klub Gračanica još uvek ne igra ligaško takmičenje, već samo prijateljske utakmice. U klubu se ne naplaćuje članarina, a trenerice rade isključivo iz ljubavi. Postoji razvojna liga ženska u Srbiji, međutim još se nisu stekli uslovi za to, s obzirom na to da su te naše devojčice tek, opet kažem, početnice i mislim naravno da to imamo za cilj da u nekom narednom periodu naravno da se priključimo toj ligi i da učestvujemo. Savet za školski sport od samog osnivanja nije dobio nikakvu pomoć za organizovanje i sprovođenje školskih takmičenja, iako je članica Saveta za školski sport Srbije i sprovodi njihove odluke. Naša prava adresa jeste lokalna samouprava. Dakle, to je prava adresa koja treba da ovo prepozna i da naravno neguje. Na pitanje koliko politika ima uticaj u sportu, Milena Krstić-Đekić je navela da jako ne bi smela da ima, svedoci smo svakodnevnih zloupotreba položaja. Pa, nažalost, eto, imam saznanja da je bilo i takvih slučajeva, da su neki klubovi tako, koji postoje samo na papiru, dobijala određena sredstva, što me, mogu da kažem, jako razočaralo. Mislim da to stvarno ne bi smelo da se deša u budućnosti. Učesnici debate su apelovali na sve lokalne zdravstvene ustanove da se više posvete sportistima i da obezbede školskog lekara koji će uvek biti dostupan. Naglasili su i da je neophodan sportski lekar koji bi pratio decu na takmičenjima ukoliko se desi neka povreda. Uprkos pozivu koji je upućen Dušanu Cvejiću, direktoru Odeljenja za omladinu i sport opštine Račanica, on nije prisustvovao današnjoj debati koju je organizovala nevladina organizacija Forum za razvoj i multietničku saradnju uz podršku Kosovske fondacije za otvoreno društvo. Iako najavljen kao učesnik, nije se pojavio ni Miodrag Manić, profesor fizičkog vaspitanja i trener judo kluba Sveta Srbija iz Koratišta Krgnjilana.